U mnogim zemljama su školske uniforme deo tradicije i kulture. I mi smo ih nekada imali u školama. U Francuskoj se raspravlja o zakonu koji bi propisao obavezu uvođenja uniformi i državnim školama kako bi se umanjila nejednakost istaknuta zbog, naravno, odeće. Pre nekoliko godina smo mi pokušali da oživimo ovu praksu. Neke škole su uspele, neke ne. O tome danas pričam, ali najprej da pogledamo kakve sve uniforme nose đaci širom sveta. Baš smo lepo prošli kroz sve ove zemlje i videli kako izgledaju uniforme u ostatku sveta. Šta bi nam donelo, a šta odnelo uvođenje obaveznih uniformi u školama? Zašto se u nekim školama nije održala praksa nošenja uniformi, a u nekima jeste? Da li je finansijski moment jedina prepreka ili su prepreke brojnije? Ili je rešenje negde između u kodeksima oblačenja? O tome danas pričam na moje veliko zadovoljstvo sa Nadom Trivković, doktorkom Nadom Trivković, profesorkom Visoke sportske i zdravstvene škole, koja je između ostalog poznata i po tome što uvela kodeks oblačenja u školi, u kojoj je bila direktor. Sa nama i Dragoljub Gačić, direktor osnovne škole Nikola Tesla iz Vinče, koja je jedno vreme imala uniforme, a sa nama je Nikola Veselinović iz Unije srednjoškolaca Srbije, koji će nam preneti mišljenje vršnjaka. Na video vezi je Dušica Tričković, direktorka osnovne škole Radoje Domanović iz Niša, u kojoj niži razredi nose uniforme, ali uniforme nose i nastavnici. Dobar dan svima vama, dobar dan i pozdravi za Niš. Evo, odmah bih pozvala i gledaoce, jer znam da ova tema će sigurno izazvati nekako interesovanje i da se vi uključite i da iznesete svoj stav kao roditelji, kao baki, kao deke, a naravno očekujemo i tvoje vršnjake da čujemo šta oni kažu. Kada su uvedene uniforme kod vas, u vašu školu, gospodine Gačiću? Dobar dan, pre svega. Dobar dan, mi smo se već pozdravljali i čestitali oko novih godina. Da, sad oficijalno. Vašim gledalcima. Prvo moram da primetim da, eto, posle nekoliko godina je ponovo aktualizovana ova tema uniformi. Jedno vreme je bilo ovako malo u zapečku, jel tako? A bila aktualna, pa pre korone, recimo, otprilike tako, pre 3-4 godine. Pa kod nas je to spontano došlo na inicijativu Saveta roditelja, moram da vam kažem. Dakle, nije bila to ni moja ideja, ni mojih saradnika, nego Saveta roditelja, da to nekako pokušamo, znate. Tako da pre 3-4 godine otprilike ima. Od Saveta je krenulo i dogovor je bio da to bude samo prvi razred, da tako krenemo. Naišli smo na razumevanje kod lokalne zajednice, koja je izdvojila sredstva. Dobro. Onda smo napravili te neke modele. I to sad izgleda ovako, mogu da pokažem. Jest, tako da ne. Jesu ovo dečaci, ovo devojčice? Pošto smo mi uvijek devojčice, svi smo nosili plave. Kod nas svi dečaci i devojčice nosili plave. Ta neka kraljevsko-plava etiketa za dečake izgledala. To su nam, ja se ne znam koji su bili ljudi koji su napravili model kako izgleda rešenje, idejno rešenje, tako je. I onda smo imali jednu nabavku za nabavku, 300 kompleta, toliko smo imali prvačića te godine i mogu da kažem da je sa puno entuzijazma to
A ovo su devojčice. Jeste. E, pa zavidim ja ovim devojčicama. Pa ova boja je zaista, odlična. Zaista lepa. I lepo izgleda. Zaista. I sa puno entuzijazma smo krenuli. Eto, tu ću da se zaustavim za početak. E, dobro, još uvek je ostalo sve na prvacima. Mislim, još uvek prvi razred je nose samo. Pa, da vam kažem, tu su se onda pojavili, da kažem, u hodu problemi, koje je onda presekla korona i nismo ih rešili, evo, do ovog trenutka. Da, nastavit ćemo da pričamo o problemima i našto ste vi to. Evo, idemo do Niša sada, videovezom. Dušice, dobar dan, još jednom zvanično, hvala vam što ste tu. Kako ste vi, evo, verovatno prevazišli određene probleme ili niste ni imali problema kada govorimo o nošenju uniforme i kada su deca u pitanju, a bog mi nastavnici? Kako je to prihvaćeno u vašoj zajednici? Da. Pa mi smo već daleke 2018. godine na inicijativu ministarstva, odnosno na ideju ministarstva, želeli pre svega da podržimo ovaj tu ideju, ali nismo, lutali smo oko same realizacije. Složili smo se svi da je neophodno pre svega povećati ugled škole, povećati ugled nastavnika, a i kao ozbiljna institucija u stvari ovo će biti jedan od načina da se u stvari ozbiljnost i ugled nastavnika vrati u škole. Ideja o nošenju uniformi je u stvari i bila odgovor na sve ovo što sam prethodno rekla, jer odeća koju nosimo mnogo govori o nama i šalje poruku ljudima oko nas, zašto je bitno i zašto treba da vodimo računa o tome kako izgledamo u određenoj situaciji, jer je i odeća način komunikacije. Svaka ozbiljna institucija ima svoj kodeks oblačenja, pa je potrebno da ga imamo i mi. Kao što kolega reče, u nekim odeljenjima, odnosno razredima je došlo do nekog otpora. Mi smo to rešili tako što smo u kliničkom parlamentu zadali zadatak, odnosno debatu, uniforme da, za i protiv. Tako da su oni dali i izuzetno lepa rešenja kakve bi ovaj uniforma trebalo da izgleda za učenike. Išlo je malo teže, pa smo mi onda sami došli na ideju da u stvari uvedemo uniforme za zaposlene, uniforme sada na meni, a vidjet ćemo verovatno i u prilogu, i da u stvari prikažemo mi kao uzor i model ponašanja našim učenicima, pokažemo da tako treba. Oni su naravno odgovorili kad mogu nastavnici i učitelji, zašto ne bismo i mi, i tako je došlo do lakšeg prihvatanja i sprovođenja ove ideje. Uvođenje uniformi je donelo samo dobit školi, a nikakve štete od toga zaista i nema. Pre svega, želeli smo kod nastavnika i da pokažemo da smo po oblačenju isti, ali da se razlikujemo po načinu i metodama rada sa učenicima. Jer i na pitanje šta je pristojno, ne možemo odgovoriti ukoliko ne damo kodeks oblačenja i pokažemo primerom i argumentima šta je to pristojno. Da bismo, naravno, govorili smo i o boji i odabrali smo teget boju kao boju odgovornosti, kao boju slobode, slobode izražavanja, sloboda mišljenja, tako da i sa ovim mašnicama smo malo to i upristojili. Sada ćete se sigurno pitati o modelima, kako smo mi došli do ovog modela. Pa tako što u samoj školi imamo i one koji su malo buckasti, oni koji su malo uži, pa smo eto našli neki zajednički model u koji će biti prijatan svima prilikom nošenja. Za sada nose učenici od prvog do četvrtog razreda, međutim nije to pravo rešenje, polo majice nisu rešenje, rešenje su uniforme koje će po dva para zimske i po dva para letnje uniforme, to je prava stvar i to je ozbiljnost i onda možemo govoriti o uvođenju uniforme u školu. Ovako je zaista
jesmo uniformisani, ali to nisu školske uniforme. Hvala, budite tu sa nama. Nastavljamo dalje, svi učestvujemo podjednakom vremenu u razgovoru. Nado, ja stičem utisak da ste vi nekako začetnica čitave ove ideje i evo ovde se sad nameće uniforme, kodeks lepog ponašanja, kodeks oblačenja, primera. Šta vas je pokrenulo, evo malo da se vratimo tu prošlost, uopšte na tu ideju, šta vam je to bolo oči u trenutku kada ste bili direktor škole? Mislim da nije meni samo bolo oči, mislim da je mnogima. Ja sam se tada odlučila za taj korak i uopšte uvođenje kodeksa iz razloga što smo već došli do one zadnje tačke devalvacije, pristojnosti, uopšte obzira gde se nalaziš i tako dalje. Ona rečenica koju mi stalno ponavljamo, kaže, odelo ne čini čoveka, ali mnogo govori o njemu je nešto što deca treba da usvajaju od malih nogu, ali na jedan pravilan način. Ja nisam imala mogućnost, i mi ćemo govoriti o tome, jer je, ja sam inače zagovornik uniformi, ja sam i u osnovnoj školi i u gimnaziji imala plave kecelje. Sad dođe, oni se zvale uniforme, nego baš kecelje. Kecelje, da. I onda smo mi tako vezli svi svako svoje ime i neki detalji, da se ipak malo razlikujemo, što je bilo jako interesantno i simpatično. I kreativno. Svuda u svetu su dres kodovi stvar, pre svega tradicije, drugo, obeležija i poštovanja institucije u kojoj se nalaziš, način pripadnosti, identifikacija sa tom institucijom i to je neka tradicija koju je trebalo negovati od ranih uzrasta. Bukvalno vi sad, evo sad nešto me prisjeća, samo kratko ću. Vi sada kad imate kadrove kube, otprilike čim njih vidite, vi prepoznajete već da je to ta destinacija. Već se prepoznaje kome pripadaju. Tako je, jer su poznate već dugi niz godina. To je jako važan i socijalni moment. A kod nas se tu pojavljuju dve razine, kako obično biva, problema. Kad su u pitanju uniforme, kod nas je to većim delom pokrivanje socijalnih razlika. Mi to još uvek tako doživljavamo. Nažalost, u praksi se pokazuje da je to tako. Ministarstvo ne može da propiše obavezu nošenja uniformi iz razloga, pa zato što bi onda moralo da finansira te iste uniforme. Dakle, može da da preporuku, a onda je to na savetu roditelja. A onda dobijete jednu realnu, nimalo utešnu sliku da imate ne mali broj roditelja koji ne može da finansira ni jednu, ni dve, naročito četiri uniforme. Jedva može i ono što su obaveze navodno besplatnog obrazovanja, a to je uniforma za fizičko i knjige. Da čujemo mladog čoveka. Slušam te pažljivo sada. Reci mi, kakav ti je stav povodom uniformi, Nikola? Da, iz udruženja srednje škole se dolaziš, pa nekako pretpostavljam sad da oni svi gledaju. I šta ćeš sad da kažeš? Pretpostavljam da ovo jeste bila jedna od tema sigurno o kojoj ste razgovarali svi zajedno. Jeste, upravo tako. Dobar dan pre svega. Dobar dan, Nikola. Jeste bila tema koja je zapravo se nalazila među srednjoškolcima i negde i osnovcima pre svega. Generalno moramo da obratimo pažnju kada uvodimo nešto. Škola u Nišu je odličan primer gde je zapravo pitala učenički parlament šta oni misle i na koji način bi oni voljeli da kreiraju to. Mislim da je vrlo važno kada nešto donosimo za nas srednjoškolce, osnovce, za nas decu, vrlo važno da ih prvo pitamo. Najlakše je to sprovesti. Odnosno da vas pitamo. Tako je. Da nas pitate, upravo tako. I negde generalno moramo da obratimo pažnju. Pored toga moramo da obratimo pažnju što je upravo doktorka rekla na finansijsku mogućnost. Negde obrazovanje u Srbiji jeste besplatno, ali negde uniforme bi sigurno koštale roditelje. Neki ne bi mogli da priušte zapravo ni jednu, ni dve uniforme. Ali za to onda ne postoji, Nikola, jedna vrsta zajedništva, kao za onu decu koja, vaših kolega, da li u osnovnoj ili u srednjoj školi, kada roditelji ne mogu da priušte njihov odlazak na neko putovanje, na ekskurziju, onda nekako odeljenje se organizuje, pa onda pomognu tom malom ili mladom čoveku. Ja sad ne znam, meni ispade sad kao, ne sećam se baš da je to bio neki preveliki izdatak kada govorimo o uniformi, ali to jak udarac nekako misliš na financije jedne porodice.
Pa negde, pored svih ostalih stvari, zapravo od samih udžbenika, radnih sveski i slično, jeste, odnosno, roditeljima veliki izdatak. Odnosno, možda nije financijsko veliki, ali na osnovu svih, zapravo, dete treba i da se obuče u tom smislu. Ako nema uniforme, mora da ima, da kažem, i patike i odeću i sve. A pored toga i same knjige su veoma skupe, što i sami znamo, tako da nije lako danas biti ni roditelj, ali nije lako biti ni osnovac, ni srednjoškolac u ovakvim nekim novim uslovima, gde zapravo vidimo da dosta uniforme jesu super i došlo bi do manje diskriminacije, to je sigurno. Danas se tu svi slažete u tom stavu kada govorimo o mladim ljudima, zapravo srednjoškolcima i tvojim kolegama iz Unije? Srednjoškolci, da, generalno. Niko nije, da kažem, konkretno za uvođenje samih uniformi generalno, ali opet negde da dovodimo do manje diskriminacije, mislimo da je to veoma važno. Imate taj zajednički stav, jeste, upravo tako, zato što diskriminacija je prisutna u društvu. Negde mi stalno pričamo i o nasilju, koje je prisutno, nažalost, u svim školama u Srbiji, ali pored toga diskriminacija se vrši skoro svaki dan, ali do toga nismo ni svesni. Da, pričat ćemo, pročitala sam neki tekst o nekim Jordankama, ne znam ni u čemu se radi, da to moraš da pokažeš, da li su original, da li nisu, ali dajmo prednost gledalcima u ovom trenutku, znala sam da će ova tema da pobudi pažnju. Dobar dan, izvolite, slušamo vas. Dobar dan, ja imam puno godina i svima vama bi već mogla da budem baka, jer imam 74 godine. Inače sam bila đak 12. Beogradske gimnazije i to đak generacije, a pošto je svet tako mali, čak i gospođica ili gospođa koja je primila poziv je rekla da i ona iz 12. Beogradske gimnazije. I ja sam iz 12. Beogradske gimnazije. A da upoznamo mlade ljude, da ste i vi, gospođo Ivon, takođe iz 12. Beogradske gimnazije. Sad sam rekla upravo. Šta je malo čudno i trebalo bi izbaciti iz razgovora? Uniforma ne predstavlja, niti će predstavljati socijalnu jednakost, nejednakost, različitost i tako dalje. Niti će ona biti veliko opterećenje za roditeljski budžet koji jedan telefon svome detetu koji koristi u vreme predavanja ili na času ili na odmoru, nije ni bitno, kontrolisano, nekontrolisano, ako mogu da odvoje toliko novca za telefon koji će zaglupiti celu planetu, onda o uniformi ne treba, jer ako se može nositi onaj upozoravajući prsluk sa radošću i čak se pevati u horu sa tim prslukom na sebi, onda uniforma, to nije uniforma policijska, oficirska, udbaška, to je đačka uniforma. Čak đaci mogu da daju predlog da kreiraju, da svaku školu da ima boju ili... Šta je, izvinite, nama falilo? Ja sam uvek volila moderno da se obučem, ali sam nosila kecelju kad sam dolazila u školu. Tako je. Hvala vam veliko na podeli ovog iskustva. Moram da te pitam, sad neću... Evo, čuješ malo reakcije. Dobro, to je sad i generacijski, malo ta percepcija u odnosu na telefon i sredstava koje se izdvajaju za telefon, a opet nemogućnost i pozivanje na to da li ćemo moći da izdvojimo sredstva za uniformu. Kako tebi zvuči ova priča? Apsolutno, jeste. Slažem se da skoro danas ima jako puno mladih koji imaju telefon i negde društvene mreže. Zapravo, diskriminacija se upravo stvara danas. To je negde veliki generacijski jaz, što gospođa je malo starija od mene i veliki je razmak u godinama. Ali negde sa druge strane, danas morate da imate jednostavno mobilni telefon. I generalno, ako neko nema mobilni telefon ili ima onaj mobilni na preklapanje, kad sam ja išao u osnovnu školu, iako to nije bilo davno, ali ja sam opet malo stariji, nisam odmah dobio smart telefon. Ali sa druge strane jeste, ali opet moramo shvatiti da veliki broj ima telefon, ali opet imamo taj jedan deo dece koji, nažalost, i dalje ne mogu, da kažem, nekada da sebi priušteni za užinu. I to je jedan veliki problem. Onda je tu lokalna zajednica, kao što je u ovom slučaju odreagovala. Kakvi su to problemi? Znam tačno gde smo stali, na koje ste vi naišli, gospodine Gačiću, u tom trenutku kada je bio predlog da prosto to se ne odnosi samo na prvake, već da ta priča bude šira i da se odnosi pretpostavljeno na čitavu osnovnu školu. Jeste. Pa prvo moram da kažem da smo mi izvršili anketu. I iznenađeni su bili rezultati. Mi smo anketirali roditelje i preko 90% roditelja učenika prvog razreda je bilo za to.
Ali onda kako smo išli na gore, da tako kažem, do 8. razreda, taj procenat je jako padao. Tako da, recimo, u 8. razredu svega neki, koliko se seća, 20% roditelja bilo da se nose uniform. I onda su mi rekli, dobro, u redu, ali mi ćemo krenuti od 1. razreda, pa onda... Znate, kako deca stasavaju, tako će onda, razumete, ako se navike u prvom razu, nova generacija, onda će to prihvatati, razumete? A šta su vam navodili? Koji su to bili razlozi? Zašto su protiv? Pretpostavljam da je postoje neki susret. Pa dobro, nismo mi sada išli u analizu, znate. Nismo mi sada analizirali. Čuli ste od razrednih starešina, šta? Čime su nezadovoljni roditelji? Od 6.-7.-8. Pa evo što je vama govorio upravo to. Razumete, puno tu elemenata bilo. Zašto to nije moglo da prođe? Ali ima jedna druga stvar. Zašto su te uniforme u stvari bile dobre? Nije samo tu taj socijalni moment. Tu je pre svega, recimo, higijenski moment. Znate, vi kad obučete uniformu, pa ako se isprljate, bolje se isprlja uniforma na opere, nego možda taj neki komad odeće koji je ovako skup. Jako skup. A da. Onda imate tu estetski moment. Vidite, za nas su to bile prelepe uniforme. Zaista onako lepo. Pa onda osjećaj, to smo čuli, privrženosti školi. Znate. Pa smo imali ideju da u prvom razredu budu ove boje, a onda da možda ostane i u drugom, a da već u trećem i četvrtom budu neke druge boje. I da i oni učestvuju u tom procesu, da budu kreativni, da osmišljavaju. E sad se vraćam na ovu drugu stranu. Nije baš da nije to finansijski moment, jeste mobilni skup i tako dalje. Ali tu je nekoliko kompleta, zimskih, letnjih, majica i tako dalje. Tako da za roditelje... Znate, ja to najbolje znam. Roditelj hoće svom detetu da kupi najbolji telefon i tako dalje, ali kad treba za nešto drugo da da, kad uniforma, on se malo i zapita. Imali smo mi, znate šta još da nije imali? Imali smo situaciju roditelja koji nisu hteli. Šta sad raditi sa tim prvačetom koji neće? Znate, imate 30 đaka i sad 27 hoće, ali ono troje nekako neće. Tu nismo forsirali, tu smo pustili. Jasno. Roditelje, tu smo pustili, ali onda su sama deca, znate, to su mali. Da, mali ljudi. I onda su roditelji tu, da kažem, popustili, jeste, imali smo. I na kraju se svelo ipak na taj finansijski moment. Znate, vi imate jedan taj komplet, isprlja dete, treba drugi, treba treći, treba... Nismo mogli da ispratimo, korona nas je sasekla i evo sad smo gde smo. Pa redovno su se prale te kecelje, mislim, jednu smo nosili, a koliko se sećam, na kraju nedelje to je nekako bila obaveza, pa sa čistom kre... Dobro, ne znam, možda se sve stvarno promenilo, nisam i roditelj, i to je isto bitan segment. Idemo samo do Niša da vidimo na koji način ste vi ovo rešili, jer vi sad nekako imate i majice, i uniforme, videli smo i te prsluke. Ko tu pomaže? I nekako mi kad govorimo upravo tim finansijama, mi mislimo da nekako jug Srbije, upravo u odnosu na, na primjer, Beograd, možda bi tu imao mnogo većih problema i mogli bi da se pozovete na to. Međutim, neko zajedništvo se dogodilo očigledno u vašoj školi. Pa ključ svega je da mi, prosvetni radnici, vodimo školu i decu i roditelje, a ne oni nas. Samo je važno obrazložiti i dati dobre argumente. To je ono početak svega. A sprovesti anketu, da, kao što smo mi sproveli debatu na učeničkom parlamentu, ali ne mogu da učenici prvog i drugog razreda vode nas ili roditelji. Mi savetodavno delujemo i mi usmeravamo i vaspitavamo i obrazujemo učenike. Eto, tako je krenulo. Što se tiče materijalnog momenta, ovde smo imali pomoć opštine na čijoj teritoriji se nalazimo, ali kažem i nismo zadovoljni ovim rešenjem. Znate i sami da krajem avgusta govorimo koliko košta torba đaka i priprema đaka za početak školske godine. Kada bismo napravili budžet i stavili sve na spisak, videli bismo da dva para zimske i dva para letnje uniforme manje košta od pripreme đaka za i kupovine farmer, svih onih i jakne i farmerica i dukserica i obuće. Mnogo bi manje koštalo nego što je to priprema kada bismo se odlučili za uniforme. Najvažnije je da imamo roditelje kao partnere, da nam veruju i naravno da argumentima stojimo iza ovog. Verujte da su uniforme na neki način
i preventiva što se samog nasilja tiče. Da mi prepoznamo svako dete koje nije uniformisano, znači da nije učenik naše škole. Bez obzira na dežurstva i na veliki oprez prilikom ulaska u školu, može doći i do ulaska učenika ili nekih drugih lica koji nisu naši đaci. Na kraju, uniforme nastavnika pokazuju, odnosno roditelji nas na taj način prepoznaju da smo radnici, škole. Pomoćno tehničko osoblje takođe. Znači, mi se, uniforma nas nekako dajmo ličnu kartu škole i prepoznaju nas da. O tome je upravo Nada govorila, to pripadnost mestu odakle potičemo, škola zapravo. Dajem prednost samo gledalcima, pa Nadu nastavljamo da pričamo i svi mi zajedno, naravno. Dobar dan. Dobar dan. Slušamo vas, pažljivo iznesite vaš stav povodom ovog pitanja koje smo postavili danas. Moj stav je da je ovo odlična stvar, pogotovo za decu koja su puberteta od 5. do 8. razreda. Zašto? Devojčice, totalno drugačije u tom uzrastu. A šta? Mnogo dobra stvar da se uvedu uniforme u svim školama. A što to devojčice, a ne dečaci? Šta, kako to pa vidite? Pa i dečaci, ali devojčice su malo drugačije. One vole da se hvališu, da se šminkaju previše, izgledaju starije. Ja sam majka, dva đaka školarca, pa mogu sa stavom i kompetentno da pričam da je to odlična stvar. A pogotovo u srednjim školama. Dobro, hvala vam. Evo, tu su i ovom lepom dečaku na televiziji. Da. Stvarno je to odlična stvar za svako dete. Da svi budu isti, baš iz tog razloga što svaka škola treba da bude i obaveštena i da li to dete ide u školu i tad znamo da je dete u školi. Tako je, tako je. Mislim da je to odlična stvar. Hvala vam najlepše što ste podelili kao roditelji ovaj stav sa nama. Nado, evo sad smo zaista čuli najrazličitije... Sad ćete se iznenaditi, Ivon, ali ja nisam... Prvo, ja ne verujem ni da smo svi isti, ni da trebamo svi da budemo isti. I mislim da ideja uniformi kecelja nije isključivo to. Dakle, u nekom aspektu da... da pripadamo, da se osete druge neke razlike, nakaradno oblačenje i tako dalje. I onda mi pokrenemo, zato sam ja rekla, to pokreće čitavu jedan drugi važan set pitanja. Vratimo se na finansijsko pitanje i vratimo se na ono što ja u poslednje vreme stalno potenciram, a to je usvajanje vrednosti. Deca su roditeljima postala statusne oznake. Vi ne možete firmirane patike i neki najnoviji model mobilnog telefona nikako pokriti sa učeničkom uniformom. Ako je ideja da se mi vraćamo u neki rani socijalizam i u ravnilovku, mi pre svega živimo u drugom vremenu. Značajno drugačije. Mi konkretno živimo u vremenu u kome više ne postoji taj takozvani zlatni, stabilni srednji sloj. Mi imamo jaku diferencijaciju jednog statusa ljudi koji zaista imaju para i onih koji uglavnom krpe kraj sa krajem. Ali ima psihologija roditeljska. Roditelj će detetu kupiti nešto po cenu da će nešto drugo sebi uskratiti. Iako nema, zašto? Zato što vi imate plasiranje na svim nivoima. I tu je problem. On mora krenuti od porodice, vrtića, škole i, naglasiću, medija. A to je da osnovna naša odlika nije u tome što ću ja imati patike od 400 eura. Tako, evo, badove, ja sam profesor koji ima patike od 40 eura. Hoću da vam kažem. Znači, ne određujete to. Ali vi kad imate identifikaciju dece, ono što je meni tužno i što sam ja doživljavala jeste da postoji jedan deo roditelja koji može da finansira i 4 uniforme, naravno da može, može da finansira i celom odeljenju, ali nisu oni za to. Oni nisu za to da deca budu jednoobrazna. Mene su kritikovali, šta sad vi hoćete? Da se vratimo u socijalizam, da svi budu isti, da svi budu, ne znam, plavi, uniformisani, da pokrijemo sve razlike. Prvo da se mi razumemo, evo, gospođa je rekla, te zlatne, lude godine se ne mogu pokriti. To je uzrast kad vam i vreća stoji. To je uzrast kada vam oči lete. To je uzrast kada ste vi jednostavno lepi i mladi.
I tada je dobro, ako već postoji uniforma ili kodeks oblačenja, da se stiču nekako vrednosti šta je ukusno, šta je pristojno, šta gde ide, pa je jedan od načina kako bi se to regulisalo i uniforma i jedan od načina da se pokrije, ali ne da se spreče socijalne razlike, jeste uniforma. Mi živimo u jednom vremenu i morate shvatiti da to deca jako osete i teško preživljavaju i roditelji to teško preživljavaju i o tome se ne priča mnogo, a to je, mislim, ne pričamo, evo, ovako se pokrene ta tema, a to je kada živite u vreme ovakvih socijalnih razlika, gde ozbiljan broj porodica, pogotovo ako u školi više dece, zaista ima problem i treba da se kaže o tome, ima problem da kupi i uniformu, i knjigu, i opremu za fizičko, i da uplati rekreativnu nastavu sa istinskom željom roditeljskom da to dete ne odudara od svoje ostatka. Generacije. Mi znamo koje to traume i kakve posljedice ostavlja na deci. I sad se postavlja pitanje, hoćemo li mi uniformom? Nećemo, naravno, rešiti sve te probleme. Dobro. To je jedan deo problema, ponavljam, koji je dvostruk, znači on je i pripadnost. Treba da se učimo tome. I ja pohvaljujem ovu ideju kolega u Nišu, koji su uveli za... Oni su izveli do kraja celu svoju priču. Za nastavnike, evo i sami su oni priznali. Lepo je to, konsenzus i tako dalje. Potrebna je finansijska podrška i pomoć. Ne mislim ja da je ona teška i neizvodljiva. Da li bi to radila lokalna uprava, da li bi to radili donatori, da li neke firme, pod uslovom, ja se sa Nikolom slažem, da se obavezno pitaju i učenici i deca i da imaju mogućnost, ajde da kažemo, kreiranja. Kreiranja, da oni zapravo osmišljavaju kako bi. Da osmisle, da oni nose nešto u čemu će se oni osjećati lepo, dobro, prijatno i na kraju da pripadaju vremenu u kom žive. U kome žive. Imamo nekoga na vezi. Halo, dobar dan. Halo. Slušamo vas. Dobar dan. Dobar dan. Ja zovem iz Zaječara, zovem se Matić Stane. Inače, sam isto tako baka u 70. godinama, a išla sam u srednju tekstilnu školu tehničku i ja sam u toj školi bila kao đak sa uniformom, što je nama bilo ovako kao ne obaveza, nego neka vrsta poštovanja prema tome gde se nalazimo, prema sredini, prema okruženju. Prema tome, ja bih želela da vas pozdravim i stvarno se radujem što ste ovu temu izneli na dnevni red. Hvala. I mislim da to nisu neka velika materijalna sredstva za izdvajanje uniformi, jer mi smo ranije mnogo manje para imali, mnogo manje smo imali zahteva, ali smo jednostavno poštovali to da nešto učimo i da se edukujemo. A plus, htela bih da dodam, da bi moglo i ministarstvo da se uključi u to, da i to ministarstvo ima neku svoju viziju oko toga da sve škole budu upućene i da one malo stave to na razmatranje i da to zaista bude uvedeno u sve škole. Hvala, pozdrav za Zaječar i hvala što nas gledate. Nikola, ono što hoću da te pitam, jel ti sada se slažeš negde, vidim da si podržava ovo što je Nada govorila, u smislu da bez obzira i kada bismo obukli te uniforme, da one, da bi se znale te nejednakosti koje postoje, ti to najbolje kao srednjoškolac znaš. Jeste, apsolutno slažem sa doktorkom Nadom i upravo jeste tako, zato što negde razlike u uniformi, iako bi mi možda izgledali da smo isti, jednaki, ali zapravo bi se jako stvaralo ta nejednakost. Još možda čak bi dolazilo do još više nejednakosti nego trenutno što dolazi. Zato što negde upravo što je Nada rekla jeste da imamo telefon, vidimo kako neko dolazi u školu, da li on dolazi autobusom, da li ga roditelj dovozi. To su neke, apsolutno, jeste, ali to su, kako da kažem, nekako sitnice koje se jako vide. I mi negde, sa druge strane, moramo da obratimo pažnju, iako
možemo da uvedemo uniforme i da ministarstvo kaže da su obavezne uniforme svuda i dalje. Živimo u 21. veku, razne tehnologije, inovacije. Vi danas jeste, upravo što je Nada rekla, profesorka koja nosi patike, njen student ima skuplje patike od nje i slično. I tu se vidi odmah razlika. To su neke sitnice, ako bi mi obukli uniformu, videli bi se te razlike i to jako, nažalost. A reći, Nikola, evo sad, ti si u kontaktu, naravno sa mladim ljudima, sa srednjoškolcima, koliko je to frustrirajuće za mladog čoveka? Imao si priliku verovatno da negde primetiš, pa vidim da imaš lep način komunikacije i da si nekako i nežan i da priđeš tom nekom svom drugaru koji je finansijski, njegova porodica prosto ne može da mu omogući sve to što je neki imperativ. Kao da postoji imperativ. Rekla sam ti za ove Jordanke da se proverava da li su originali ili nisu. To sam pročitala. Kako se ti ljudi osjećaju? Oni nekako frustrirani prolaze kroz srednjoškolske dane, ukoliko imaju manje. Pa jeste. Mislim, mi dalje živimo u nekom društvu gde se ceni i poštuje i stvarno neki ni ne gledaju to, ali veliki broj dece zapravo gleda da li ja sad trenutno u emisiji nosim te i te patike, da li sam obučen tako i tako. To jeste upravo razlika i neki srednjoškolci, nažalost, u Srbiji prolaze jako frustrirajuće upravo to što ste rekli i negde pogledaj njega, upravo bude tako, e vidi ovog, e jaoj, nosi sad ovde nešto, a nema da ide na ekskurziju ili slično. To je toliko neka razlika u cijelom zapravo društvu, u cijelom sistemu, jeste da mi jedni drugi, umjesto da podržavamo, da pomognemo jedan drugome, da na bilo koji način se potrudimo da kao pojedinac, kao razred, kao zajednica. Pomognemo kao škola, pa zajednica, mesna zajednica, sam grad, da pomogne mladima koji se nalaze u nekim problemima. Nažalost, to nije, ne dešava se, ajde, tako da kažem. I onda ti mladi koji, nažalost, nemaju sredstava, prolaze kroz razne diskriminacije, nasilje. Iako možda neko i ne kaže nešto, ta mlada osoba je poučena, nema, da kažem, neće ljudi da priđu njoj, vidi sad njega. Znači, to me podsjeća na američke filmove, one gluposti, kroz što ti moraš sve da prođeš, ukoliko si drugačiji u tom njihovom sistemu školanja. Da, ali oni se dele i voli. Oni se bukvalno dele po tome iz kog dela grada dolaziš. U koji vrtić si išao? Zna se tačno šta je krug dvojke, šta je periferija, šta su prigradske opštine. Upravo ovo, kako si obučen. Najmanje se obraća pažnja kakva si ti osoba, kakav si drug, kakav si učenik. Te vrednosti, to je ono što ja kažem. Mi umjesto da plasiramo istinski, pa onda neće biti važno. Onda neće biti toliko važno. Biće to uvek. Biće tih razlika uvek. Ali neće biti toliko važno ako budemo u prvi plan stavljali stvarne vrednosti. To je proces, Nado. Idemo još do Niša, lagano i privodimo kraju, ali tu smo još uvek u temi. I evo samo da čujemo kakvi su benefiti. Koliko je vremena prošlo od trenutka kada ste vi uveli, pa možemo sad skoro reći, obavezne uniforme i za nastavnike i za svoje učenike. I šta vidite kao jednu vrstu promene? Da li je primećujete? Kako da ne. Od 2018. kao što rekli smo uveli uniforme, da, sa jednim prekidom COVID nas je sprečio u kreiranju uniformi za starije razrede, ali jako je važno što su stariji razredi sami dali svoje kreacije, svoje rešenja, prihvatljivo i za njih i za nas. Ono što je jako važno u odeljenjima koja nose uniforme, fokus je na nastavi, fokus je na znanju. Oblačenje vršnjaka, drugova, drugarica ne skreće pažnju. Nemamo taj neki loži osjećaj i upoređivanje sa drugom decom kako su se obukli. Već, pošto su isti, onda su različiti samo u prezentovanju svog znanja, u aktivnosti i sticanju, naravno, znanja. Tako da su produkti zaista zadovoljavajući i samo nam
daju nekakvu polaznu osnovu da ne posustanemo, već da budemo dosledni i uvedemo uniforme i u starijim razredima. Veliko vam hvala. Želimo da istrajete u svojoj doslednosti. Nekako mi delujete kao osoba čvrste ruke koja na drugo neće ni pristati, pa ćemo na neke duže staze videti zaista kakve to rezultate daje. Svako dobro, veliki pozdrav za Niš i za vaše učenike. Imamo nekoga na vezi u ovom trenutku ko želi da nam postavi pitanje ili iznese svoj stav na ovu temu. Dobar dan. Dobar dan. Slušamo vas pažljivo, izvolite. Ja vas zovem iz Beograda. Čujemo Divna vam emisija, tema je vrlo aktuelna. Hvala. Mislim, meni se bar dopada. Mogu da vam kažem da se potpuno slažem sa direktorkom iz Niša i mislim da je to jako, mislim da je to bio jako pametan potez uvesti te uniforme. Na kraju mi smo isto, ja sam generacija, očigledno se danas sve javljaju bake. Ja sam ta starija generacija koja je celo svoje školovanje nosila uniformu. Prvo, to je, morate da ispoštujete ustanovu u kojoj idete kao učenik. Vrlo se slažem i da profesori imaju svoje uniforme. Zašto da ne? Predivno. Zaista. Vidite kad uđete u banku pa vidite službenike koji su izašli iz šaltera i imaju dress code, pa vrlo lepo izgleda. Tako da mislim da mi je to, eto, treba sam samo da kažem. Hvala vaš glas za uniforme. I da bi trebalo. Da. A što se tiče financija roditelja, pa nema veze, kupit će 4 duksa manje deci za te 4 uniforme, pa zar ne? Pa sad baš ne znam da li može, zato što se preko duksa nosi, mislim kada je hladno moramo imati duks, pa preko ide uniforma, da. Ali mislim da oko tih finansija to još i možemo eventualno da se dogovorimo, ali evo, čuli ste gospodina Gačevića, on je nailazio na neku drugu vrstu, problema. Hvala vam i za vaš glas za ovu temu i što ste se uključili u program. Šta vi sad planirate? Je li vam bila podstrek nekako ova koleginica iz Niša da možda ponovo uradite neku vrstu ankete, da vidite da, šta se dešava, da li nekako vinčanci su promenili možda stav roditelja ovih starijih razreda, učenika starijih razreda, da li se ta svest pomalo menja? Pa, znate kako, sigurno da to može. Mi ste najveća škola. Da, koliko ljudi imaju predstavu. Da, koliko ljudi predstavu o vinči imaju ili nemaju broj đaka. Ja imam 300 učenika po generaciji. To je veliki broj. To nije 10, 20 ili 100. Mislim, nije ni važno. Hoću da kažem da toliki broj učenika nekad je teško izvesti bilo koju akciju. Znate, tako da i taj finansijski moment nije zanemarljiv. Ali može se. Sada je fokus otišao na mobilne telefone. Vidite da sada se priča o tome da li zabrana, dozvola i tako dalje i tako dalje. Malo su uniforme skrajnute, ali eto, možda je ovo vaša emisija koja je gledana. Ja znam da ste priča o gledani. Hvala. Da uručim ovaj kompliment, zaista je tako. Kompliment uredničkom timu, mi smo samo lepi. Da se vratimo na tu priču, pa i zašto da ne? Možda ponovo. Gde smo sada mi tu? Pa eto gde smo. Trenutno smo u blagom čorsu kako što se tiče uniforme, ali možemo lako izaći iz toga. Da, u vreme gospodina Šarčevića, ministra prosvete, je pokrenuta ponovo i podinuta onako ponovo ta inicijativa. Pa se onda stalo, ali dobro, tad se dogodila i korona i rekli ste masa stvari. Pa da, zastalo se. Ovo kaže stalo. Samo se zastalo. Zastalo, da. Nikola, evo, privodimo lagano kraju, teku nam ti poslednji minuti. Kakav je tvoj zaključak i sad, evo, i posle ove emisije, kada si malo čuo šta javnost misli, možda malo ipak ta starija generacija, ali kad promisliš, pa pretpostavljam da ćete imati susret predstavnika vaše srednjoškolske unije, jel će biti ovo jedna od tačaka dnevnog reda? Sigurno da hoće, upravo smo videli da je ovo neka tema koja je interesantna ne samo nama, nego i prosvetnim radnicima i narodu koji se uključio, videli smo i čuli smo. Tako da moj zaključak jeste, možda bi uniforme bile dobre. Ne mogu da garantujem. Nisam neko koji je nosio, neko koji je u osnovnoj ili sada evo pred kraj srednje škole uopšte mogao da nosi uniformu, ali mislim da to stvarno ne bi rešilo naše probleme i opet se nadovezujemo, vraćamo se unazad, ali nama se sistem vrednosti otišao u neku krivu stranu. I to je još jedna tema i to je jako široko, jako obimno, da sada puno ne širimo, ali uniforma to ne bi
bi mogla da nadoknadi. A misliš da bi možda mogla da bude prvi korak, ovo što je i Nana negde rekla, i ona to prepoznaje da smo se izgubili, ali mora negde da se krene. Misliš da mislim... Mislim da to nije pravi način. Nije pravi način. Mislim da postoji bolji način negde zapravo uniforme bi samo negde možda formalno rešilo to i možda više na izgled nego koliko bi rešilo zapravo u samom društvu to. Možda bi nam to izgledalo da je možda veće poštovanje i slično, ali mislim da to, nažalost, ne bi bilo tako. A ovaj način o kome pričamo, a to je da od prvog razreda krene to sticanje navika, pa da onda to postane opet sastavni deo naše školske kulture, šta misliš na tu temu? To bi onda moralo da ide skroz od dole, upravo od prvog razreda, pa da vidimo u kom smeru. Moramo pratiti neki taj kontinuitet, moramo pratiti i vidjeti u kom smeru ide. Može da ide i u dobrom i u lošem smeru zapravo. Nato, hoću da zaključim, ja sam je stav povodom uniforme, ali hoću da se vratim na kodeks čega ste vi bili začetnik i da time i završimo ovu temu samo za danas. A to je, ili postoji određen kodeks kada govorimo o školama? Koje, mislim, oblačenja, ponašanja, svega koji mora da se poštuje. Kad vi postanete svesni ili uopšte nastavnik može da kaže izađi sa času, pogledaj kako izgledaš, nije primereno škole. I da li to sme uopšte da uradi? Čak, postoji ta pozicija. Čim kažemo kodeks, ali ja moram da pohvalim. On je divan. Meni je srce puno kad od mladog čoveka čujem rečenicu da su pomerene, odnosno da ne postoje vrednosti, da je to suština, da se mi bavimo formom, jer jesu uniforme deo forme koji može u nekom trenutku, naročito mlađem uzrastu i uopšte pričali smo na koji način, ali da time nećemo rešiti suštinske probleme. Moram da kažem i ovo, doći će sad, već je došlo, i sigurno ćemo pričati o tome, o upotrebi, zloupotrebi, zabrani mobilnih telefona. U nekim školama u Srbiji već zabranjeni su. Pa ljudi, ali mi živimo u vremenu kad vi ne možete mladom čoveku oduzeti mobilni telefon, on je postao njegova treća ruka i treće oko. Mi možemo jedino regulisati upotrebu tog telefona za vreme nastave. To je maksimum koji se može... Rešeno, već u srpskoj školi je rešeno u Srbiji. I to će tu da se zaustavi. Ali pitali ste me za kodekse, većina škola ima i obavezu i uradi kodekse ponašanja. Šta je problem sa kodeksom? Problem je razumevanja istog, prihvatanja istog, primjena istog i vrste sankcionisanja. Kodeks nema onu obavezujuću formu. Kada vi sad kažete nastavnik zaista može, ako je zaista neki drastičan primjer i ponašanja i oblačenja, da učenika pošalje sa časa, ne da ga izbaci sa časa, nema izbacivanja sa časa, to je zabranjeno, pogotovo niži uzrasta, nego da ga pošalje kod odeljenskog, kod psihologa, možda čak i kod direktora, u smislu da je neprikladno se ponašao ili neprikladno obučen. Pa kodeks može da reguliše te stvari. Ali mi nećemo ni kodeksom, ni ovom pričom postići ono što svi intimno želimo, koji smo, svi smo vezani za obrazovanje, ili smo deo od njega, ili imamo nekoga ko je deo njega, široka je platforma, najšira društvena platforma je obrazovanje. Ukoliko ne shvatimo da moramo u svim segmentima, podhitno, ako nije kasno, vraćati vrednosti. Ja ih zovem vraćati, jer evo, uključili su se mnogi koji su pominjali i ja nisam za varijantu, kako da kažem, ajmo mi kako je bilo, ili da kažem kako je bilo kada sam u moje vreme. Ja sam milion puta vama rekla, čim kažeš u moje vreme, onda nisu svoj vreme. Ali znaju se vrednosti. Prepoznaju se vrednosti, treba ih samo u širem društvenom konsenzusu negovati. Hteli ste još nešto da dodate? Pa htio sam da dodam, da, vezano za te mobilne telefone, znate, da... Zapravo otvarate sad novu temu za sledeću emisiju, dobro. Da, ne, nema veze. Ja nisam za tu zabranu. Naprotiv, mobilni telefon može se koristiti u nastavi na više načina, pa da, tako da ne... Sve u redu, sve u redu. Ništa, stavili smo samo zarez, pa obrazovanje jeste, kao što i sami znate, naša česta tema. Pozdravi drugare, skreni im pažnju na sve ovo o čemu smo pričali i nemojte da zaboravite ove mlade ljude koji su nekako zatvoreni, koji pomalo i više ćute nego što bi trebalo i negde kad prepoznate problem, dajte im ruku. Hvala veliko što ste bili gosti emisije Mi danas. Hvala.